Dobar dan, moje ime je Filip Lukić, ovo je Screening. Prva godina u kojoj nismo otvorili ni jedno poglavlje u pregovorima sa Evropskom unijom. Dok slušamo priče o ekonomskom procvatu Srbije, ona je vraćena na političku periferiju Evrope. Da li je tamo gura Brisel ili nedemokratski režim Aleksandra Vučića? Ko se to u Briselu radovao zbog novog stop za Zapadni Balkan i da li je zapravo investicioni plan koji je Evropska unija za region najavila način da se apetiti ovde podmire? Ili su od članstva odustali svi, i Evropa i region? O svemu tome razgovaram sa Srđanom Cvijićem iz Fonda za otvoreno društvo. Gospodine Cvijiću, hvala vam što govorite za European Western Balkans. Dakle, kao što rekoh, prva godina u kojoj Srbija nije otvorila ni jedno poglavlje u pregovorima sa Evropskom unijom. Kako vi to gledate? Pa vidite, odluka Evropske unije da ne otvori ni jedno pregovaračko poglavlje sa Srbijom je logična posledica 8 godina dugog ubijanja demokratije od strane režima u Srbiji. Znači, izbori održani u junu mesecu, posle kojih se u klupama Narodne skupštine Republike Srbije nije našao skoro ni jedan poslanik opozicije i mnogima su otvorili oči. I posle izbora, zbog onoga čemu su građani Srbije izloženi gotovo svakodnevno, a šta se sigurno ne može nazvati zasedanjima Narodne skupštine, postalo je teško, čak i, ja bih rekao, najpopustljivijim prema srpskom režimu unutar EU da nateraju Evropsku uniju da nastavi da Aleksandru Vučiću gleda kroz prste i nezasluženo otvara poglavlje. Izjava evropske poslanice von Kramon da je zapravo neotvaranje poglavlja sa Srbijom dobra vest je izazvala brojne reakcije, pre svega ovde u Beogradu. Kako tumačiti tu poruku? Pa naravno, gledajte, Srbija je otvorila pregovore sa Evropskom unijom pre 6 godina. I za sve to vreme nismo videli ni jedan značajan napredak u ispunjavanju tih uslova za članstvo. I dok su nam tada govorili da su to loše vesti, sad ne mogu nejednom poslati dobre vesti, zato što je cilj valjda da se ti uslovi ispunjavaju. Tako, u početku je makar bilo nekog formalnog napretka, da kažemo, uvođenja pravnih tekovina Evropske unije u naše zakonodavstvo. Sad nemamo ni to. A da li ovo znači promenu stava Brisela prema Beogradu, imajući u vidu da smo nedavno imali posetu Evropskog komesara za proširenje Olivera Varhelija, koji je ovde u Beogradu hvalio ekonomske reforme vlade, vrlo stidljivo govorio o vladavini prava. Dakle, da li je ovo neotvaranje poglavlja zapravo signal da Brisel svoj stav menja? Pa ja mislim da je to u vezi sa, da kažem, nekim drugim geopolitičkim procesima. I dok je u početku određenim krugovima u Evropskoj uniji, u onima u kojima se više polaže na te geopolitičke posledice evrointegracija nego na kvalitet demokratije u zemljama kandidatima, i postojala određena spremnost da se predsedniku Srpske napredne stranke Vučiću da šansa. Mislim da je broj onih koji u to veruje sve manji i manji. Neki u Evropi i Americi su želeli da mu veruju da će zemlju konačno da otrgne od ruskog uticaja, postigne sporazum o normalizaciji odnosa sa Kosovom i povede Srbiju u proces evropskih integracija. Ali mislim da je i u tim krugovima ostalo vrlo malo strpljenja. A je li ostalo strpljenja građanima Srbije kada je reč o evropskim integracijama? Pa naravno da nije, zato što ljudi gledaju šta se dešava u regionu, gledaju šta se dešava u Makedoniji, na primjer. Vratit ću se na to, ako hoćete za trenutak, samo hoću da kažem, mislim da je ono što se desilo u međuvremenu je pobeda Bajdena na izborima u Americi, imenovanje novih ljudi u State Departmentu u Vašingtonu. Ja mislim da će oni ojačati taj evropski trend gde će biti sve manje i manje strpljenja za to neku vrstu odugovlačenja iz Beograda. A mislim da je gde će se više polagati na kvalitet demokratije u zemlji. Ali mislim da je suština isto da je posle puta predsednika Vučića u Vašington i propalog Trumpovog sporazuma svima postalo kristalno jasno da vlastima u Srbiji ne mogu da veruju, kao i da te normalizacije s Kosovom, krivicom Beograda, Prištine, zavisi, neće biti uskoro. Te mislim
da će ocenjivanje napretka u svim drugim oblastima od sada biti mnogo strože. Dakle, ta vrata se Kolika je polako odgovornost zatvaraju. Brisela, imajući u vidu upravo ovu nedavnu posetu komesara za proširenje koju sam spomenuo, kada on rame uz rame sa predsjednikom Srbije hvali reforme i kaže kako Srbija napreduje na evropskom putu, kako zapravo građani da onda poveruju kada im neko kaže da ovaj režim zapravo Srbiju udaljava od Brisela umesto da je približava? Pa naravno da propuštava priliku da reaguje, ali nije samo u tome, znate stvar, mislim, to je još i najmanje, to se može svesti na neke, da kažem, na diplomatiju, eto, da se ne očekuje od jednog komesara da baš grdi predsjednika kada dođe u Srbiju, mada ja mislim lično bi trebalo, ali ja mislim da je ono što se dogodilo ove nedelje, da se Bugarskoj dozvoli da na najotvoreniji mogući način zloupotrebi svoje pravo veta i da zbog isključivo bilateralnih pitanja zablokira održavanje međuvladine konferencije između Evropske unije i Makedonije, pa samim tim i formalni početak pregovora. Ja mislim da je to poraz EU i njenog sistema uslovljavanja, da je to više nego reakcije sada Varhelja, u prošlosti Hana, kada dođu u Beograd, urušava kredibilitet Evropske unije u Srbiji. Što oni vide šta se dešava u Makedoniji. Spomenuli ste malo pre Severnu Makedoniju i Bugarsku. Kako da poverujemo u to da zapravo članice Evropske unije, pre svega Berlin i Pariz, nisu uspeli da ubede Sofiju da popusti, da povuče svoje veto? Pa ne, mislim, objasnit ću vam i to, ali hoću samo da se vratim da vam kažem kako, ako Severna Makedonija, u kojoj u poslednje 3 godine doživljamo upravo suprotan proces nego u Srbiji. Dakle, polako razmontiranje zarobljene partijske države. Ako Makedonija zbog tih trivialnosti ne može da otvori pregovore, onda se time šalje potpuno pogrešan signal u region. A to je da napredak u pregovorima uopšte ne zavisi od kvaliteta demokratije. Znači, režim u Beogradu i to i rade. Sada može da govori to što mi nismo otvorili pregovore, jedno poglavlje ove godine nema veze sa stanjem demokratije u Srbiji, pa još Varhelji ništa ne kaže i vidite šta Bugari rade Makedoncima, prosto. Režim će reći, i to i govore, EU nas neće i nalaze svaki izgovor za to. I naravno... Da li Zapadni Balkan kao region, da li nas zapravo Evropska unija hoće? Ja bih želeo da verujem ipak da kažem, sve ukazuje na to da nas EU u principu još uvek hoće, ali EU se suočava sa raznim poteškoćama i sad vidite u ovoj situaciji, ja se slažem sa vama da odgovornost leži u Berlinu i drugim predstavnicama od kojih bi se očekivalo da malo poguraju ovaj proces, na primer figurativno govoreći, zavrnu ruku premijeru Bugarske Borisovu i objasne mu da će posledice ovakve zloupotrebe EU biti drastične. Ali sve je to naravno teško u momentu gde treba da se usvoji evropski budžet i gde trenutno proživljamo pravi rat nerava između Brisela, Berlina i drugih evropskih država sa jedne strane i sa druge strane Varšave i Budimpešte. Tu imamo nerazrešenu situaciju oko Brexita još uvek i u ovom trenutku izgubiti solidarnost Sofije ili bilo koga u procesu disciplinovanja Orbana i Kačinskog ne bi bilo preporučivo. Mislim da se više o tome radi. EU, pa do duše kao i svaka država, ja bih rekao, se bori sa nekoliko protivnika istovremeno i da je ovo posledica toga. Znači, to nije posledica nepostojanja želje, da kažem, neke perfidne, prikrivene taktike gde se Bugarska gura napred da ne bi Berlin morao to da radi. Pogledajte prošle godine kada je Francuska blokirala otvaranje pregovora. Ja sad više i ne znam kako te stvari da objasnimo građanima, pošto su se već pregovori formalno otvorili prošle godine, pa sad treba da počnu, pa se tih je prepreka sve više i više, ali Berlin je očigledno i da ja bih rekao vrlo javno gurao Francusku da odustane od svoje politike veta i do toga je došlo kad smo imali duše kad je prošao prvi krug opštinskih izbora u Francuskoj, kad je u jeku korona
pandemije koronavirusa, ali da kažem, tada smo imali taj pritisak. Ja mislim da se ovde ipak radi o nezgodnom momentu i da će se pritisci na Bugarsku izvršiti kasnije, ali ne mnogo kasnije kao na primjer u Grčke. Spomenuli ste malo pre Mađarsku i Poljsku i upravo taj sukob unutar Evropske unije kada je reč o usvajanju sedmogodišnjeg budžeta. Dosta se govorilo o tome da će zapravo vladavina prava i unutar same Unije biti uslov za pristup fondovima, kao što je slučaj i sa tim investicionim planom koji bi Evropska unija trebalo da sprovede za Zapadni Balkan. Koliko možemo očekivati da Brisel uslovljava svoju ekonomsku pomoć Srbiji, na primjer, u budućnosti upravo stanjem u oblasti vladavine prava? Pa ja ne znam, to je stvar političke odluke, ali mislim da nije u suštini, nije tu suština, znate. Suština je da svi ovi primjeri o kojima smo pričali ukazuju na jednu stvar, da je bolesna, a da bi se izborila protiv svoje bolesti, ona nema odgovarajući lek. To jest ima potpuno neodgovarajući sistem odlučivanja. I dokle god, i to se odnosi i na te unutarpolitičke procese u EU, usvajanje budžeta, a i na proces pregovora, dokle god u ključnim oblastima spoljne politike, ali i fiskalne politike i drugim oblastima, imamo sistem jednoglasnosti, države poput Mađarske i Poljske moći će da ucenjuju EU oko usvajanja budžeta, odbijajući da zaustave ubijanje demokratije kod kuće, države poput Bugarske moći će da urušavaju kredibilitet pristupnih pregovora zbog, ja ne znam, tumačenja istorije. Kipar će moći da ucenjuje Brisel oko uvođenja sankcija beloruskom diktatoru Lukašenku zbog potpuno odvojenog pitanja svojih odnosa sa Turskom. Znači, dokle god Evropska unija u proces pristupnih pregovora i ostale oblasti spoljne politike za koje se još od 2018. Evropska komisija založila, ne uvede sistem glasanja kvalifikovanom većinom, znači da bi se jedna odluka usvojila, da za nju mora da glasa preko 55% zemalja članica i preko 65% populacije EU. Mi nećemo vidjeti ozbiljniji napredak u procesu evrointegracija, ali ujedno, i sad tu da se vratim na vaše pitanje, nećemo ni zaustaviti urušavanje vladavine prava i demokratije u regionu. Jer, gledajte, to je sad, da se vratimo na primjer Bugarske. Na primjer, sistem glasanja kvalifikovanom većinom bi onemogućio jednu Bugarsku da zbog spora oko toga da li je Goce Delčev Makedonac ili Bugarin, čovjek koji se rodio u 19. veku kada su se nacije na Balkanu tek formirale. Znači, kvalifikovana većina bi onemogućila da Sofija nezasluženo usporava put Skoplja ka članstvu EU, ali istovremeno bi Evropskoj uniji dao mogućnost da i formalno suspenduje i možda u potpunosti prekine pregovore sa Erdoganom Turskom, koji u poslednje 4 godine postala prava pravcata diktatura, strpavši ih na hiljade ljudi u zatvore. Znači, ako Evropska unija ne može da kazni Erdogana, pa onda ne može nijednog Vučića u Srbiji. I ovim ne želim da kažem da je stanje vladavine prava i demokratije u Srbiji dobro. I tu je, mislim, jako važno pratiti šta će se dešavati u procesu donošenja ustavnih amandmana u oblasti pravosuđa. To će biti neka vrsta, kažem, lakmus papira za taj kvalitet, da kažem, makar i te institucionalne strane osnaživanja ili sprečavanja urušavanja vladavine prava. Vlada je usvojila nedavno upravo te ustavne amandmane na koje smo čekali skoro više od 2 godine. Međutim, ono što je karakterisalo proces jeste da su na kraju sva strukovna udruženja odlučila da izađu iz rasprave jer su rekli da zapravo vlada i država pokušava da ovim izmenama Ustava uvede jednu perfidnu političku kontrolu nad pravosuđem. Očekujete li možda oštriju reakciju Evropske unije povodom ovoga, koja je u poslednje vreme bila prilično tiha kada je reč o promeni Ustava u Srbiji? Jeste. Pa naravno, čitav taj proces ima jednu predistoriju koja počinje u periodu Vučićeve vlasti pre izbora za predsjednika 2017. Znači, u akcionom planu, to ne treba zaboraviti, za poglavlje 23,
koji je vlada Srbije usvojila u aprilu 2016. godine, sama vlada Srbije sa istom većinom Srpske napredne stranke se obavezala da eliminiše politički uticaj na sudstvo i tužilaštvo. To je suština. I akcioni plan iz 2016. godine je predvideo usklađivanje Ustava Srbije u delu koji se tiče nezavisnosti pravosuđa do kraja 2017. godine. Znači sve što se odnosi na predmet tih amandmana, Visoki savet sudstva, Državno veće tužilaca, definicija podele vlasti i tako dalje. Ali, uporedo sa tim, u EU i SAD se očekivalo da će režim u Srbiji normalizovati odnose sa Kosovom i možda i promeniti ustav u delu koji se odnosi na Kosovo. Te se obaveza da se pravosudni okvir uskladi sa evropskim u određenom roku, ono se svesno labavo tumačilo, čekajući da se vidi da li će biti napretka u pregovorima između Beograda i Prištine. I niko se nije preterano potresao zbog produženja roka. Ta 2017. kraj 2017. na nju su svi zaboravili. Vlada Srbije govorila da je taj vremenski okvir u prvobitnom akcionom planu bio preambiciozan, a sami su ga prihvatili 2016. Da bi Evropska komisija to nekako, kako vi kažete, tiho prihvatila i ostavila Venecijanskoj komisiji da igra partiju tenisa sa Ministarstvom pravde Republike Srbije. A ovaj trenutni pristup vlade Srbije liči na neku vrstu šibicarenja na pijaci, ako moram tako da se izrazim. Venecijanska komisija je ipak rekla da su ove promene Ustava prihvatljive. Pa nije, zato što, gledaj, da se zadržimo, evo da uzmemo kao primer proces odlučivanja Visokog saveta sudstva, da bi svi razumeli o čemu se tu radi. Vlada Srbije je prihvatila standard i preporuke da sudije moraju da čine najmanje polovinu članova tog Vrhovnog saveta sudstva. Ali poenta je da članovi Vrhovnog saveta sudstva izabrani od strane izvršne i zakonodavne vlasti ne čine većinu. Znači, da se na taj način vrši kontrola nad imenovanjem sudija, budžetom i tako dalje. Najjednostavnije bi naravno bilo kada bi članovi Vrhovnog saveta sudstva koji bira struka sudije činili većinu 6:4 i da, na primjer, Narodna skupština uopšte ne bira članove Vrhovnog saveta sudstva. Greko je rekao da smo globalno zadovoljavajuća zemlja kada je upravo u pitanju ispunjavanje preporuka koje je to telo dalo. Tačno, to je taj 4. krug evaluacije. Ali vlada, znate, tu je suština da vlada nije spremna da prepusti kontrolu struci. Pa se, zato kažem, šibicarske igre. Znači, borba se vodi oko procesa odlučivanja u situaciji da je taj Vrhovni savet sudstva podeljen 5 sudija koji biraju sudije, 5 tih nekih istegnutih pravnika, to uopšte nije ni postojalo kao ustavna kategorija, pa je sad uvode. Prvo je ministarstvo predložilo da se u slučaju podeljenog glasa, ako u roku 30 dana Vrhovni savet sudstva ne donese odluku, da se onda raspušta. Pa je onda Venecijanska komisija, to govorimo o 2018. Pa je Venecijanska komisija prigovorila da se tako bi se odluke donosile ishitreno, prosto taj politički uticaj očigledno ne bio eliminisan, pa je sad taj rok duži, on je 60 dana. Ali ja iskreno mislim da će Venecijanska komisija, da bi ona u suštini i na ovaj predlog vlade dala negativnu ocenu. Dosta se u javnosti prethodnih dana govori upravo o tome da li Narodna skupština u ovom sastavu koje nema opozicije ima legitimitet da donese ustavne amandmane i izglasa ih. Takođe, prethodnih meseci, slobodno možemo reći, čujemo sve više vapaja iz opozicije i traženja pomoći od strane Brisela, pre svega kada je reč o međupartijskom dijalogu. Kada bismo mogli da očekujemo da će taj dijalog da počne? Mislim da je od toga važnije, prosto ja ne znam kako. Imali smo pokušaj dijaloga između vlasti i opozicije i ranije, ali ja mislim da je vlast pokazala, pogotovo sa načinom na koji je održala izbore za ovu sadašnju skupštinu, način na koji radi ta skupština sada, da bez obzira na taj dijalog da će na kraju ishod biti neiskren. A jel očekujete da Brisel možda pritisne vladu i da je natera da zapravo učini određene ustupke opoziciji? Pa mislim da će to sve zavisiti od
Znači, ne može se sve to gledati odvojeno od, da kažem, od ovoga o čemu smo sad razgovarali, o postupku usvajanja amandmana i kako će taj postupak ići u Skupštini, da li će Evropska unija, da kažem, biti uverena od strane režima u Srbiji da se ipak iskreno radi na, da kažem, na toj nekoj strukturi koja bi zadovoljila standarde Evropske unije. Ja sam skeptičan, znate, ja mislim da ćemo biti sa ovakvom skupštinom svedoci igre u kojoj vlada predlaže amandmane Skupštine na razmatranje, pa Skupština, u stvari ekspozitura izvršne vlasti, te izmene onda prilagođava crvenim linijama Venecijanske komisije i da ćemo tako doći do tog predloga koji će možda donekle zadovoljiti Evropsku uniju, ne znam da li Venecijansku komisiju u potpunosti, ali ja mislim da je tu suština, ono što vlast želi da postigne, dijalog je sredstvo, ali ono što vlast želi da postigne, ideja da se referendum o ustavnim promenama progura uporedo sa izborima, to ima veze sa već oprobanom taktikom da se kroz stalne prevremene izbore dužine boravka na vlasti Srpske napredne stranke i njenog predsjednika svaki put produžava. Znači, svedoci smo borbe za preživljavanje jednog duboko korumpiranog vrha vlasti koji će teško kao opozicija sedeti u skupštinskim klupama, već će prebiti u sudnicama ili u Mađarskoj kod Orbana. Znači, ja ne mogu da zamislim prosto kako u ovoj situaciji potpunog urušavanja demokratije u kojem se nalazimo sada, kako možemo da očekujemo iskreni pristup vlasti tom dijalogu. Govorili se dosta o tome da fali iskrenosti u samom procesu. Je li ovakva odluka da se poglavlja ne otvore znači zastoj u odnosima Beograda i Brisela? Ja mislim da sa jedne strane da, znači zastoj. U stvari znači da ne postoji strpljenje sa ove strane, iz Brisela, iz prestonice EU, da se to strpljenje koje je postojalo i neka vera da će možda biti neke političke volje da se ipak neke stvari reše u Srbiji, da te vere više ne postoji. Ali ja mislim i naravno vlast će nastaviti da pokušava da ubeđuje svojom propagandom građane da je to u stvari, da se to ne odnosi na kvalitet demokratije u Srbiji i ne znam, i na druge stvari, znači sigurno se ne odnosi samo na to, nego da prosto EU neće nikoga sa Balkana, pa neće ni Srbiju, da smo svi u istom čamcu i tako dalje, ali ja mislim da je malo stvar komplikovana. Šta možemo očekivati u narednom periodu kada je reč o evropskim integracijama? Kakva je perspektiva, recimo, sledeće godine za Srbiju? Ja bih gledao malo to duže, recimo do kraja 2022. Tu imamo neka 2 izborna ciklusa, ili možda jedan, sad sve zavisi, ali kako bi ovaj režim ostao na vlasti, on mora da osigura 2 stvari. Podršku svoje partijske baze, to je lakše, ali tu vidimo određene pukotine, ali i podršku tihe većine. To je teže i tu uceni i pritisci nisu dovoljni prema građanima. Kako bi se osigurala ta podrška tihe većine, moraju da se ispune 2 na izgled suprotstavljena uslova. Jedan je, i to je vezano za priču o kojoj govorimo, da Srbija ipak napreduje u procesu evrointegracije. A drugi je da se u procesu normalizacije odnosa sa Kosovom, pod znacima navoda, kako to većina razume, odbrani nacionalni interes. Ili barem pruži privid da se to čini. A Srpskoj naprednoj stranci je zbog izbornog uspeha važno da održi privid takođe da je evropski put otvori i da ona naravno želi standarde i zakonodavstvo Srbije da uskladi sa evropskim, jer je Evropa još za građane. Bez obzira na to kako odgovaraju na istraživanje javnih mnjenja kad ih pitaju za odnose sa Rusijom, Kinom, SAD i Evropskom unijom, Evropa je za građane Srbije još uvijek sinonim za stabilnost. Oni bi još uvijek decu slali rađe u Nemačku na rad nego u Rusiju, da se tako malo negativno izrazim. Evo baš poslednji podaci kada je reč o istraživanjima javnog mnjenja u vezi sa pandemijom koronavirusa kažu da samo 3% građana Srbije misli da je Evropska unija najviše pomogla, dok čak 75% njih
misli da je to bila Kina. Kako tumačiti ove rezultate? Imali smo u medijima informaciju da je upravo Evropska unija najviše pomogla Srbiji tokom pandemije, ali smo takođe imali i izjavu predsjednika Srbije u martu da evropska solidarnost ne postoji. Ali zamislite, ja mislim da su ta pitanja ipak teško je oceniti kako bi se građani odnosili na situaciju koja nije realna, ali na situaciju gde recimo Evropska unija suspenduje pregovore sa Srbijom. Izvinite što vas prekinem, da li je to realan scenario da Evropska unija prekine pregovore sa Srbijom? Pa mislim da nije, zato što pričao sam već o tome kako, znači, Evropski parlament je već po 2017. i 2019. godine predlagao formalnu suspenziju pregovora sa Erdoganom Turskom. Čak je grupa evropskih narodnih partija predlagali da se ti pregovori prekinu, potpuno prekinu, znači da Turska više ne bude ni formalno zemlja kandidat. Nije usvojen taj drastičniji predlog, nego formalna suspenzija je prošla i onda Evropski savet to nije usvojio, uglavnom zbog protivljenja Nemačke. Tako da ja mislim da ako ne možete da kaznite Erdogana, onda ne možete ni Vučića koji je naspram njega mala maca u pogledu kršenja, da kažem, demokratskih načela i vladavine prava. Ne kažem da je dobra situacija u Srbiji, ali ipak ja verujem da bi građani Srbije preživjeli u Srbiji nego u Turskoj. Sad je malo drastično ako moramo da se poredimo sa Turskom, ali to je suština, to je odgovor na vaše pitanje. Mislim da nije realno ako se nešto prvo ne dogodi na tom polju, u odnosima sa Ankarom. Spominjali ste nekoliko puta pregovore Beograda i Prištine, iako nisam želeo da pokrećem tu temu, jer nekako sve ostale padnu u senku pregovora Srbije i Kosova, ali evo imali smo promenu u okviru američke administracije, dakle Donald Trump je izgubio na izborima, imali smo i Vašingtonski sporazum koji su Srbija i Kosovo potpisali. Brisel je bio prilično tih, dakle kakva je budućnost uopšte tih pregovora? Pa da, i oni su tekli po inerciji zbog, da kažem, podela u EU do Berlinskog samita. Oni su takođe tekli po inerciji zato što, naravno, što je poznato da je potrebna podrška i aktivno učešće SAD u procesu da bi se Priština privodila na kompromise, tako da kažem, taj element, faktor Trump je predstavljao problem, sad imamo potpuno različitu situaciju, potpuno drugu garnituru ljudi koja dobro poznaje Balkan i ovdašnje vlastodržce, tako da mislim da ćemo imati situaciju u kojoj će Vašington davati podršku i, da kažem, u kojoj će pomagati da se uspostavi neko evropsko jedinstvo kada je reč o tim pregovorima. Znači, tu govorim, prosto ja ne verujem da će se nastaviti po sadašnjoj inerciji, tako da i te stvari su veoma povezane sa procesom, sa ustavnim amandmanima u oblasti pravosuđa. Povezane se jer proces normalizacije odnosa sa Kosovom, ti pregovori, neće više moći da se koristi kao izgovor, zato što izgovori su bili brojni u prošlosti. Izgovori su bili ti da Priština neće nešto da prihvati, pa Beograd ne mora ništa da radi. I obratno, znate. Sada ćemo imati situaciju ipak prilično različitu, pa će teže biti odugovlačiti, bit će jasnije da li neko zaista želi da do tog sporazuma dođe ili želi da taj proces traje u beskonačnost. Ali imali smo mnogo izjava evropskih zvaničnika, pogotovo u prvom delu godine, u kojima su govorili da zapravo dijalog Beograda i Prištine ne može da traje večno i da je to proces koji bi trebalo uskoro da se završi. Međutim, umesto završetka i nekog sporazuma, mi smo dobili zapravo nikad manje sastanaka između dve delegacije. Pa da, ali oni sami su, to je naravno bilo potpuno nerealno i to se baziralo nekim fantazmagoričnim očekivanjima, ja mislim, iz nekih prestonica, sigurno ne Berlina, u EU, u kombinaciji sa Briselom i Vašingtonom, da do pregovora može da dođe pre izbora za Evropski parlament 2019. godine. Pa su tu bile neke potpuno, za nas koji posmatramo taj proces, nerealne izjave evropskih zvaničnika, da smo sad dobili ipak drugačije izjave da će taj proces da traje.
Tako da ne do beskonačnosti je ipak mnogo duže nego do kraja 2019. godine. A do kad će trajati taj dijalog? Šta vi kažete? Vidno je šta su obe strane spremne da prihvate kao kraj tih uspešno završenih pregovora. Znate. Ja mislim da je to povezano, neću da govorim o Prištini, ali mislim da je to povezano u Srbiji sa potrebom da se, možda se ovo neće svidjeti mnogima, ali da se konačno stane na pravu stranu istorije, da se izabere pobednička, a ne gubitnička strana i da se misli unapred, a ne unazad. Evo, odlična poruka za kraj. Nadam se da će vas neko čuti i da ćemo pre svega u procesu integracija preći sa tog deklarativnog nivoa inercije na kom smo već nekoliko godina na nešto konkretnije. Gospodine Cviću, hvala vam mnogo na razgovoru, a hvala i vama koji ste gledali. Bio je ovo Screening.